Dobro jutro ljudi, danas snimamo 5. krug. Ja samo da kažem da sam zapušen apsolutno kao sudopera, malo mi je bolje, na lekovima sam već par dana i nadam se da će to da bude sve onako kako treba. Spremili smo nastup kao i svaki put, tako da javljam se kad stignemo u studio. Zdravo sestro! Evo nas! Izađi mala, izađi mala, izađi mala čas. Hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Dobrodošli! Pažnja, pažnja, temperatura u studiju dostigla je 40 bodova. Molim, pripremite nasladne uređaje jer će uskoro postati još vreme. Od tebe ostane vjeranje, u glavi sad na osam navijem i gledam te, i gledam te. Temperatura, diže se bura, jer si bolje doletnja natura, zbog tebe sve na novi. I zdravo, zdravo. Mili tim je na okupu. Sneža, da li si spremna? Naravno. Sneža se inače vratila sada, to je direktno 5. kada... Direktno, da. Tako šta je bilo prošle? Pa da ćemo i proći direktno. Pa, hoćeš. Oboje. Razvalila se, tako da... Kako se mi smo spremni, završili smo probu, meni još kostim nije stigao, čekamo Maju, tako da eto. Vidimo Snežo, se. drži se. Također. I da. Stigla je Maja, stigao je kostim, kao i... Čekaj da nas ne ubiju. Kako se zove, mi smo, jedino se još nisam obukao, čekali smo, kao i uvek. Eto, ja ću da probam. Idemo sad nešto da probamo, snimit ćemo za vlog, nešto će se desiti tu na nastupu, kao i uvek. Ja čekam. I da pokažemo kosti, ali to pokazat ćemo kasnije. Biće ludo. Da, Maki je baš umetnica, jer umetnica mora biti strava. Šta radiš to? Evo malo ti popravljamo. Popravljaš? Nisam stigla kući. Zato što si šta? Slikala novu kolekciju i to ću ljudima isto pokazati. I meni je bio prisutan. Da. Zdravo! Zdravo! Da li smo spremni? Je. Jesmo, deco! Jesmo, kametel! Šta pevaš? Šta pevam? Ajde nešto brzo. Anastasija Rane i Ružica Svila. Pa otpevaj mi nešto. Ajde specijalno, ono drugu mjesto. Kažu da sam imuna na bol i da mislim samo na sebe. 7 noći nisam sa tobom i ne brojim dane bez tebe. I tu je još neko. Hello! Povratak otpisanih. Tako. Dokle si stigla ti već? Do polufinala, bila 18. Da, ti si bila kod Jelene, ali tako? Da, jeste kod Jelene i malo mi je falilo do finala, ali ove sezone smo zato tu da kidamo. Tako je, da ispraviš tu grešku. Spreman? Pa ja jesam, nadam se, ti? Naravno. To, ko je spred? Peta, pa dobro, tu smo. Tu smo negde, Dobro. idemo samo jako. Yeah! Yeah! Imamo još jednog kandidata ovdje, Maja iz Surdulice. Evo ovako, tu je mačkica moja Mirela, gledaj kako mi je stvar, ko će da me ubije. Što više od mene više, od mog života pitam te. Jesi mi Što ćeš, jadan, što ćeš? Baš je raspoložena. Znači, raspoložena je za ubijanje, tako da moramo provesti. Ako ispaneš, svuću glavu ti slomim. Je li ti jasno? Dobro. A tu je inače još cijela delegacija od Crne Gore. Ja sam tamo iza. Stres, krendela! Evo i Petra, a ova mala, kad jesi ti prošla, smiješ sad već da kažeš da. Tako da, tu smo. Da, ajde snimi kosti. Pjevam, Ivan prolazi i nogom gazi. Viđite mu kostim. Opa! Super! Tu je sa nama i... Vesela, viš kako mi je vesela danas. I kosa Da, stavila sam kosu, sredila sam se za promenu. I stigla na vrijeme. Stigla na vrijeme. To je najbitnije za reći. Za početak. Da. Ja mislim da će to biti odlično. Ivan je smislio neke mnogo dobre fore koje ako ovaj put, ako ovo ne prođe, znači odmah iz prve, ja ću da se žalim na sred mir. Vidjet ćemo, probali smo, ovo će se emitovati kad već budete vidjeli emisiju. Evo mali sneak peek. Da. Treća sisa. Bukvalno, ali bukvalno ovdje će bude ta neka krv, vidjet ćete, tako da... Valjda će sve biti dobro. Ajde, zdravo. Ajde, brzo. I
po ko zna koji put. Idemo. Glavna seccija. Za Ivanov vlog, kratak intervju, kako se osjećate pred baraž? Malo nervozno. Nema komentara. Odlično. Top. Kako se izvrši? Julija, osjećanje pred baraž? Super, umorna sam. Momci? Dobro već. Zdravo. Šta je pitanje? Ko kaže? Još si me zaposlio. Osjećanje pred baraž? Pa lepo se. Nema da. Srećno, srećno, srećno. Je, koja sreća ljudi neopisiva pred baraž. Ovo je već tradicija. Ajde, lagano ćeš ti to, imaš Da. radni staž. Svakako vrneš. I ćao ljudi, evo da završim ovaj vlog s obzirom da juče zbog svega što se desilo sam apsolutno zaboravio na vlog. Vi u ovom trenutku već znate da sam ja ispao u 5. krugu iz takmičenja i hoću da kažem da sam ponosan na sebe dokle sam stigao i da sam ponosan na sve što sam uradio u tom takmičenju. Znam da su mnogi jedva čekali da se ovo desi i nećemo im to zameriti jer ako je to razlog vaše sreće, drago mi je što sam ja razlog baš vaše sreće. Iskreno, uvek kada smo radili na nastupima, uvek i pre svega sam gledao da svaki moj nastup pre svega bude zanimljiv gledaocima i da to bude show, da to bude nešto što će ostaviti nekog traga, nešto što će se posle te emisije zapamtiti, ne neko puko pevanje, zato što ja to takmičenje nisam ni doživljavao, niti ga doživljavam kada sam ja u pitanju, kao neko pevačko takmičenje, gdje ću ja da se takmičim sa drugima u pevanju. Ne, naprotiv, tamo imamo različite tipove pevača, ljudi, izvođača. Tamo ima mnogo brutalnih pevača i tamo svako, pa stvarno svako ima svoj sjaj, svako sija na svoj način i svako vredi na svoj način. Mi smo tamo svi sa jednim istim ciljem i mi smo pre svega tamo prijatelji. Bar ja tako gledam na to, tamo sam stvarno upoznao mnogo dobrih ljudi sa kojima ću i dalje ostati u kontaktu i jako sam srećan zbog toga. Tako da nikad to takmičenje ja nisam doživljavao kao takmičenje ili kao da ja trebam sad da se nekom dokazujem i da se ja protiv nekog takmičim. Zato što pre svega jako dugo sam na društvenim mrežama, pevam, donekle imam i vas, imam svoju publiku i ovo mi je bila mi je prilika da pokažem nešto što vi niste do sad mogli da vidite od mene. A to je svakako neki show, neke moje lude ideje, jer uz takvu produkciju, uz takvu binu, tako nešto samo tamo može da se izvede. I onda sam ja stvarno jedva čekao i stvarno mi je bilo uživanje raditi na svakom nastupu. Ja nekako uvek sam bio crna ovca i nikad nisam bio ukalupljen da ja moram samo da pevam, a i da moram ja ne mogu. Zato što onog trenutka kada krene muzika, kad se nešto dešava, ja ne mogu da stojim. Jednostavno mene to vozi, mene to nosi i to sam ja, mislim, bez obzira da li se to nekom sviđalo ili ne i u žiriju i publici i tako dalje. Ja ne mogu stvarno da pobegnem od sebe, niti želim i smatram da sam zbog toga drugačiji, jer svako ima nešto drugo da ponudi. I svako ima svoju publiku i svako ima svoje mesto pod ovim nebom. Tako da nisam tužan, ovo nije kraj. Nastavljamo dalje, vidjet ćemo šta se sve za mene dalje sprema. Tako da ponosan sam stvarno na ovaj rezultat i znam da sam dao nešto novo ovom takmičenju, znam koliko sam se trudio oko svakog nastupa, znam koliko je trebalo pripreme i svega, od novih matrica, do pratećih vokala, do kostima, do celokupne ideje, do priprema i svega dalje. Tako da, stvarno sam uživao i stvarno mi je jako bilo lepo i ovo novo iskustvo skroz za mene. Ovo nije kraj, naravno, kako se zove, tek se zalećemo dalje, vidjet ćemo šta je sljedeći korak, sad mi treba malo vremena da podođem malo sebi, da saberem utiske i tako dalje i tako dalje. Tako da želim da znate da sam vam zahvalan za svu podršku i da znam koliko će ovo prašinu podići i znam koliko će neki ljudi da se slade sa ovim, ali neka ih, to govori o njima, ne o meni.
jedna od jako važnih stvari je da se uopšte prašina digla, jer ne diže se prašina za svakim. Tako da to opet nešto govori i to mi opet nešto dokazuje, tako da treba mi sad malo vremena da se saberem, da dođem sebi, da imamo šta je sljedeći korak. Hvala vam što ste bili uz mene, hvala vam što ste mi podrška, idemo dalje i ništa, ljubim vas puno i pratite me na mojim društvenim mrežama. I pišite mi naravno vaše utiske, ljubim vas sve. Ćao!